Dobroveče. Onih Warholovih 15 minuta slave postali su već gotovo svakodnevica. Sve češće se govori o spektakularnim događajima, pa i o spektakularnim kulturnim događajima, a slava iz sfere popularne i masovne kulture polako prelazi u sferu umetnosti, pa i u sferu onoga što se naziva, svidelo se to nekom ili ne, visoka kultura ili visoka umetnost. Samo što ta slava dobije jednu dimenziju više, jednu dimenziju ekskluzivnog i glamura i postaje zvezdana. A umetnici sve češće postaju zvezde. O zvezdama u kulturi i umetnosti govorimo tokom ovog časa anatomije. Tačnije, postavljamo ključno pitanje kako se te zvezde u umetnosti danas razlikuju od nekada samo slavnih umetnika i da li je taj zvezdani put zapravo neka zvezdana kapija koja nam otvara potpuno novu i drugačiju recepciju umetnika, tipa umetnika i umetnosti. O tome u emisiji razgovaraju gosti filozof Jovan Čekić. Dobrodošli u Čas anatomije. Bolje vas našao. Stručnjak za medije Maja Vukadinović. Drago mi. Dobreči vama. I hungarolog i književni prevodilac. Ovo je naglasak na književni prevodilac. Marko Čudić. Dobrodošli. Hvala na pozivu. Bolje vas našao. Ja moram prvo pitanje da postavim Maji. Rekli smo da sad prisustujemo jednom prelaznom ili nekom, kako bih rekla, možda trusnom vremenu kada se mnoge stvari preispituju. Mnogi novi fenomeni nastaju. I taj fenomen zvezde je sve prisutan tu oko nas. Vi mi rekoste da je on zapravo dobio i svoju jednu, hajde kažem, satisfakciju time što je postao akademska disciplina. Naime, da mi imamo sad sedim novu akademsku disciplinu koja se bavi fenomenom zvezde. Jeste, to su studije slavnih ličnosti ili na engleskom celebrity studies. To je inače akademska disciplina koja je intenzivno počela da se razvija 90. godina u svetu, u Evropi, dobrim delom i u Australiji. Ima dosta naučnika koji upravo tu temu proučavaju, a razvila se pogotovo poslednjih 10. godina. Tome je prethodio jedan drugi period, 70. godina, kada su u okviru studija filma počeli pojedini teoretičari da proučavaju zvezde, pre svega kao filmske ikone, njihov društveni značaj, njihov imidž, to je bio Richard Dyer koji je nekako utemeljio studije zvezda u tom periodu. Ali danas mnogo više studije slavnih ličnosti se bave sa vrlo različitih aspekata od studija medija preko studija kulture, delimično sociologije, dakle to je jedna interdisciplinarna naučna oblast i proučavaju se fenomeni od ekonomije zvezda preko odnosa između obožavalaca i zvezda do danas sve češće uloge interneta, društvenih mreža u percepciji zvezda i njihovom odnosu sa obožavacima. Pošto ste rekli da je to jedna interdisciplinarna proučavanje, interdisciplinarno, znači da su sve faktički oblasti našeg života nekako involvirane u taj pojam zvezde i slavnog. Jeste, zvezde su i kulturni i društveni. Ja volim da kažem posebno medijski fenomen i smatram da su zvezde danas pre svega medijski konstrukt. O tome sam pisala u knjizi Zvezde supermarket kulture i moram da kažem da sam prva na ovom podneblju i u ovom regionu proučavala upravo u kontekstu te akademske discipline, studije slavnih ličnosti, fenomen zvezda i njihovog medijskog prisustva, jer verujem da danas prevashodno od medija zavisi da li će neko, bez obzira da li pripada sferi popularne kulture ili visoke umetnosti, postati i ostati zvezda. Sad ćemo vidjeti što je važnije zapravo, postati zvezda ili ostati zvezda. I sad ovde dajem reč Jovanu Čekiću, filozofu. Vi ste svojevremeno u vašoj knjizi Izmeštanje horizonta zapazili da vreme posle avangardnih pokreta, to jest neoavangarda, je pred nas postavili jedan veliki zahtev zapravo. Da umetnost i kultura više ne reprezentuju stvarnost, nego stvaraju događaje i da smo mi sad u situaciji da na sasvim jedan nov, nelinearni i drugačiji način sagledavamo i kulturu i sagledavamo te događaje. Da li biste vi, dakle, sad ovde, kad govorimo o zvezdama,
U tom ključu mogli da kažete nešto i o tom fenomenu zvezda. Dakle, koliko su one zaista unele neku revoluciju u naše poimanje umetnosti? Pa, svakako jesu, ali mi u ovom trenutku imamo nešto što bi možda mogli da nazovemo blockbuster umetnosti, jel te? Zapravo to su ogromni događaji koji privuku jako veliki broj, da tako kažem, publike, jel te? Akumuliraju ogroman novac, u isto vreme i neku, da tako kažem, simboličku moć. Tako da kad gledate iz tog ugla, vi u stvari vidite da je sistem zvezda koji je naravno krenuo sa Hollywoodom, sa celom tom pričom, pa je onda preko rock'n'rolla proširio se i na muziku, on nije nešto što, od čega umetnost beži. Naprotiv, imate recimo mladu englesku scenu koja kreće sa Damienom Hirstom 90. godina, onom čuvenom izložbom Freeze, gde oni bukvalno hoće da budu celebrity. Oni hoće da budu i da imaju isti status kao što imaju i rock'n'roll zvezde. Dakle, imate jednu potpuno novu upliv. Zašto? Pa zato što su mediji jako prisutni i oni na neki način konstituišu događaje, odnosno konstitutivni su momenat događaja, a i sam svet je ušao u nešto potpuno drugo. To više nije svet gde imate scenu, to je jedan umreženi svet i u tom svetu sada se isprepliće čitav niz elemenata iz kojih onda može da nastane neka zvezda koja možda bude potpuno privremena, može da bude, ajde da tako kažem, dugoročno da traje. Sve zavisi zaista od toga u kojoj oblasti se kreće gde, ali realno jeste da zapravo star sistem se spustio i... Sami ste rekli, sad govorimo o umetnosti, da je ona zapravo, taj fenomen krenuo iz filmske umetnosti, zapravo iz filmske industrije, i da je nekako bliži izvođačkim umetnostima, ali vidimo sada da i one umetnosti koje nisu izvođačke, nekako koje su usamljeničke umetnosti, a to je umetnost slikara, pa i umetnost pisca, nekako podleže tome. Sad, evo ovako, Marko, mi smo imali ovaj slučaj sa Mišelom Uelbekom, ja kažem slavnim francuskim piscem koji je postao slavni svetski pisac. Vi ste bili na festivalu, niste razgovarali s Uelbekom jer nije došao, ali vi ste recimo razgovarali sa piscem, mađarskim piscem Laszlom Krasznahorkajem. Ja sad stvarno ne znam da li koliko sad ljudi koji slušaju ovu emisiju uopšte znaju ko je Laszlo Krasznahorkaj, a moramo reći da je to jedan odličan savremeni mađarski pisac. Nedovoljne informisanosti naše čitavačke publike. Ali recimo sa što hoću reći. On je odličan pisac i rekla bih da zaslužuje da bude slavan. Ali on nije zvezda. To što nije došao Mišel Uelbek u Beograd, kako vi tumačite? Mnogo su rekli da prosto nije došao jer mu se moglo. Zato što je zvezda. Ili sad postoji više objašnjenja, da ne ulazimo, možda mu se zaista to desilo na aerodromu što mu se desilo, pa su onda ljudi pročitali njegovo pismo. Vladimir Arsenijević, direktor festivala, je pročitao pismo. Onda su ljudi krenuli da zvižde, da izlaze, da dobacuju. Laszlo Krasznahorkaj je sedeo pored mene i rekao je, sviđa mi se što beogradska publika reaguje i što je vrlo kritična i što ima određenu svest o tome da ih je Uelbek zavrnuo. Da. S druge strane, mislim da je to Biljana Srbljanović rekla da kao mi sad treba da budemo srećni zato što smo na neki način postali deo Uelbekovog performansa. I ja uopšte ne sporim da je Uelbek jedan vrlo značajan pisac, dobar pisac, ali mislim da status zvezde, barem u književnosti, možda i u drugim disciplinama, u to ne bih ulazio, ali u književnosti ne mora da ima veze i vrlo često je čak i obrnuto proporcionalan ili nije proporcionalan kvalitetu. Jer je književnost ipak jedna umetnost, jedna trka, ako bismo ju uporedili sa sprintom, to je jedna maratonska trka gde vrlo često se postiže, nažalost, tek posthumni uspeh. To je jedno veliko opšte mesto, ali veliki portugalski pisac i pesnik Fernando Pessoa, koga je inače između ostalog su prevodile sjajne prevoditeljke, eto da pomenemo i njih, Jasmina Nešković i Vesna Stamenković. I Jasmina Nešković u jednom trenutku, u jednom eseju o Pessoi navodi njegova neka razmišljanja, to je još ranije, gde je Pessoa, koji inače celog života bio nepoznat, relativno nepoznat ili potpuno nepoznat, verovatno u nekoj svojoj gorčini, ali je izneo uopšte svojim ponašanjem, svojim stavom je bio
apsolutno protiv tog onoga što bismo danas nazivali zvezdama. Evo šta on, pokušat ću da ga citiram, ali možda će na kraju ispasti parafraza. Šta on zapravo kaže? Ovako kaže. Samo osrednji genije postiže slavu. Veliki genije ostaje nepoznat, još veći genije osuđen na beznađe, a Bog biva razapet. Tako je rekao, tako je govorio Pessoa. E sada, kad mi imamo situaciju da sve više, a moram reći i pisac, želi da budu slavni, pa čak i žele da budu zvezde, čemu su oni zapravo podlegli? Da li su podlegli jednostavno diktatu vremena, iako jesu, gde mi imamo problem i da li imamo problem? Imamo Majo, pošto ste se vi sad bavili. Mi živimo u potrošačkom društvu i to jeste diktat ovog vremena, svugde neoliberalni kapitalizam koji je došao i kod nas na novo podneblje posle svega što smo prošli u proteklih dve decenije. I pisci, pa i drugi umetnici negde sada slede tendenciju iz popularne kulture, pa i oni žele da postanu slavni, da unovče taj svoj talent. Da li tako što će se medijski pojavljivati ili što će dobijati neke dodatne angažmane ili što će biti deo nekih spektakla medijskih ili nekih drugih, ali svedoci smo toga da i pojedini pisci i ozbiljni umetnici, da tako kažemo, kreću tim putem što ne mora da bude automatski negativno. I ja zaista ne mislim da ako je neko zvezda da je to nešto negativno ili ako je neko slavan da je to neka negativna kategorija. Ukoliko taj neko posjeduje vrednost, talent, kvalitet, onda zašto ne bi bio i slavan? Dakle, ne verujem onu priču ili onaj mit o umetniku, da je umetnik jedino vredan ukoliko je siromašan, ukoliko se o njemu zna tek posle njegovog života. Ali današnja popularna kultura, pre svega mediji, forsiraju lik umetnika koji je negde i zvezda potrošačkog društva, pre svega. Ali da li biste rekli da nije problem biti slavan i nije problem biti zvezda ukoliko je neko vredan, zaista talentovan i tako dalje. Ali da li mi u našem sadašnjem sistemu mišljenja i vrednovanja zaista imamo tako razvijen mehanizam koji će da izbaci na površinu upravo one ljude koji su zasluženo postali zvezde ili možda u tom mehanizmu postoji neka šupljina koja nekako dopusti i neki propust, pa slavni i zvezde postaju. Evo, sve je pitanje. Evo, ja ću vam samo kratko odgovoriti, opet da se ja vratim na medije, jer pre svega zahvaljujući medijima i promenama koji su se u medijima dogodili tokom proteklih 20 godina, komercijalizacija, tabloidizacija i tako dalje, čemu smo sve takođe svedoci, u prvi plan su izbili takozvani celetoidi. Dakle, ne zvezde, nego ljudi koji su vrlo kratko slavni i koji su slavni ni zbog čega. Dakle, koji su poznati zbog svoje poznatosti. I sada se više ne postavlja pitanje da li neko ima talenat ili kvalitet, nego koliko je on prisutan u medijima, koliko se o njemu zna, koliko se o njemu govori. I ta činjenica da se o nekome govori jeste način da se prodaju nečije knjige, da se kupuju možda nečije slike, i ostalo. Jovane, šta vi mislite? Pa, mislim da je to prosto neminovno. Zvezda je funkcija medija. Dakle, u onoj meri u kojoj mediji, da tako kažem, pokriva jednu oblast, u toj meri on i proizvodi neke zvezde. To njemu treba na jednoj strani. Na drugoj strani, možete sad da pratite, recimo, kako ide disciplinovanje, da kažem, raznih zvezda, Kevin Spacey, Woody Allen i slično, zbog, recimo, seksualnog uznemiravanja i slično. Dakle, sad imate jedan potpuno novi fenomen da vidite da sistem kako diže, on tako isto i disciplinuje. On tako i marginalizuje. I to jeste ono što možda nam izmiče u ovom star sistemu, jer mi često puta samo gledamo one koji su sve vreme, da kažem, prisutni. Međutim, previđamo ogroman broj onih koji je marginalizovan, sklonjen iz raznih razloga. Neki zbog svojih seksualnih opredeljenja, neki zbog svojih političkih. Dakle, imate jednu, da tako kažem, strategiju koja na neki način može da bajpasuje ljude koji ne prijavaju u tom trenutku sistemu, medijskom uređenju i tako dalje. Dakle, moramo biti jako oprezni kad gledamo kako se zapravo vodi ta politika. Tako da ćete sad recimo naći da, ne znam, Sharon Stone, Brad Pitt, Madonna, kažu da ih izbjegavaju
zaklavaju zbog godina. Da zaklavo ih marginalizuje, su sad već negde ušli godine. Tako da vidite da u stvari i star sistem ima svoju logiku koja je vrlo surova, koja je da pače jako precizna. Ona je samo na prvi pogled nešto kao spontano, jao kao ovako. Zapravo on ima jednu vrlo preciznu, jasnu stratešku funkciju da kontroliše određene događaje. Medijski, ideološki, kako god hoćete, i na neki način zapravo normalizuje rad kapitalističke mašine. Vi ste sad upotrebali nekoliko puta to je sintagmu zvezda star, sistem, jeli? Znači, mi sad već zapravo živimo u tom sistemu. Ako taj sistem funkcioniše upravo tako kao što ste vi objasnili, znači to da mi onda, da taj sistem nekako nesvesno ili svesno zapravo i radi protiv zvezde, radi protiv čoveka koji stvarno može da bude zvezda zahvaljujući onome što je dao, što je pružio čovečanstvu. Da sam, u stvari, proizvodeći zvezde, on i poništava nešto. Šta poništava zapravo? Šta taj sistem poništava? Jedan pisac, Nobelovac, čuveni južnoafrički, J.M. Kuci je i sam kao Nobelovac pretpostavljam relativno velika zvezda. I verovatno polazeći od vlastitog primjera, a imajući određenu distancu prema samom sebi, je malo razradio ono veliko isto opšte mesto da slava kvari ljude. Kaže da slava u stvari jednostavno na jedan tužan način kvari percepciju osobe o njoj samoj. Tako da u tom smislu postoje razni oblici slave. Naprimjer, kada je, da ostanem recimo u okvirima vlastite vrlo nepopularne struke, mislim, ja da sam teo da budem zvezda, ne bih se bavio književnim prevodilaštvom, koji uzgred bude rečeno najvidljiviji deo mog angažmana. Pa neko bi rekao da nije tačno, imamo mi zvezde među književnim prevodilacima. Ima ih, kako ne. Ili ih je bilo, naprimjer, verovatno bi Stanislav Vinaver sa svojim kalamburima danas bio neki način zvezda, ili bi pak prezreo to. Taj sistem, to ne znamo šta bi bilo. U svakom slučaju, postoje razni oblici slave i kulturni populizam koji se tu nameće. Ja bih citirao mog ove prijatelja Sašu Ćirića, sjajnog urednika na Radio Beogradu 2 i pisca i kritičara, koji govori o književnom populizmu. Dakle, ako se pisac trudi da se na neki takav relativno banalan način dopadne svim mogućim slojevima publike, onda, izvinjam se, onda je bolje biti aristokrat, ali aristokrat duha. Ali sad kad ste pomenuli upravo to, ja ću sad apostrofirati naše knjižne festivale kojih ima nekoliko ovde u našem javnom prostoru i među tim knjižnim festivalima takođe je festival na koji nije došao Mišel Ulbeck, ali takođe jedan od festivala koji želi da uđe u tu mašineriju vidljivosti. Dakle, ne možemo reći da ljudima nije prijetno. Mislim, da se pisci ne osjećaju prijetno u tome. Evo, recimo, Krokodil je uradio sve da uđe u taj sistem zvezde. S jedne strane, nije loše imati taj takozvani cool pristup, ali s druge strane, govoriti, na primjer, nekoj publici. To je kao kada govorite deci, a ponašate se prema njima kao da oni, na primjer, imaju neke kognitivne probleme, pa im onda govorite, a naprotiv, sa decom se govori kao sa odraslim ljudima i oni vas u stvari više poštuju. Isto tako i sa mladim ljudima, na primjer, ako radite na fakultetu, ne morate nužno, ne morate uvek biti zabavljač. Jer time vi podcenjujete zapravo vašu publiku. Ako se vi trudite da budete u nekom tinejdžerskom fazonu sve vreme, a na primjer odavno više niste tinejdžer i tako, možete ili biti smešniji u očima tih ljudi. Ne govorim sad o ovom festivalu. Ja vas pitam, jeste konkretno za taj festival? Ne, taj festival je bio, na primjer, Mima Simić je dobro vodila, mislim, sjajno vodila, duhovito i tako, ali bilo je nekih elemenata kao i na svim festivalima gde se udvaramo publici. Ja ne mislim da umetnik treba da se udvara publici. Sad ću se malo vratiti nekoliko decenija unazad na moju struku, odnosno na jednu poznatu pesnikinju i performerku fenomenalnih i vokalnih mogućnosti. To je Katalin Ladik. Katalin Ladik je, kao što znate, verovatno, među prvima u tom neoavangardnom talasu novosadskom okupljenom oko časopisa UI Simpozion. Jedna od prvih koja je izvela skidanje na sceni, javno. Dakle, ona je izazvala neku vrstu skandala, ona je skandalizovala malo građane. Ja verujem da bi to i danas još uvek bio veliki skandal. To više govori o
konzervativizmu publike i mislim da time malo skrećemo sa teme. Malo jesmo. Malo smo skrenuli, ali... Ovako, kad govorimo o tom mehanizmu, načinu na koji funkcioniše jedan sistem kapitalističkih proizvodnih odnosa, da li mi sad kad govorimo o tom sistemu zvezda, mi zapravo govorimo i o vremenu koje se pomalja u kome će doći do neke vrste konfrontacije između slavnih, jer mi sada kad kažemo zvezda često imamo jedan negativan odnos prema tome, i onih koji nisu slavni, ali zaista zaslužuju da budu nazvani velikim umetnicima. Da li mi imamo više tendenciju ka tome da svi budemo zvezde, utrkujemo se da budemo zvezde, ili se stvara neki prostor za upravo konfrontaciju između lažne slave, lažne popularnosti i istinite vrednosti? Pa ja mislim da je star sistem je prosto, da kažem, proizvod jednog dualnog sistema, jedne binarne logike. Postoje mainstream, margina, alternativa. Da li postoje... kako funkcioniše sa taj binar? E sad se svet prosto menja i mi ulazimo u jedan multipolarni svet i više nećemo imati zvezdu i one druge, nego ćemo imati jedan niz tačaka koje će formirati nešto što će biti visokog intenziteta, što smo mi dojuče zvali zvezdama, a u stvari je sad jedan potpuno novi sistem i događaja i povezivanja, mreže, učestvovanja i tako dalje. I on se bitno razlikuje od onoga što je, da kažem, bilo, jel te, 60-ih, 70-ih. Da kažem, klasičan star sistem. E sad, taj novi sistem, on će uneti i ono što ste vi malo pitali, problem u smislu da će biti možda subverzivan u odnosu na sam sistem. Tako da vi sve teže možete da kontrolišete, da kažem, te nove zvezde, koje će sada na jedan potpuno novi način moći da se odrede i prema sistemu, i što kaže kolega, prema publici. Dakle, moći će da formiraju jednu novu potpuno dimenziju i čini mi se da je to ono što dolazi. To nam omogućavaju nove tehnologije, mreža. Dakle, omogućava nam jedan potpuno novi odnos koji više će se zasnivati na ovome što vi negde zagovarate, a to je kvalitet samog rada, tog umetnika, čoveka koji se bavi nečim i slično. Dakle, čini mi se da ćemo ući tad u jednu novu priču. Za sad smo zaista u transferu. Prelazimo iz jednog sveta kao u svet mrežu, iz jednog sveta kao scene. To je ono. Rekao si sad da mi danas ne prisustujemo sceni u kojoj mi imamo taj klasičan odnos prema zvezdini, ti klasičnu zvezdu, pa bih tu Maju sad pitala kad govorimo o tome, o tom novom vremenu, taj odnos ikona ili uzor i publika. Koliko se on, dakle, danas promenio? Pa promenio se u velikoj meri upravo zbog toga što, ja mislim, danas mnogi žele da budu zvezde. I da više neko razmišlja o tome kako će i on da postane slavan, popularan, zvezda, nego što ima nekog uzora kome se divi, kome veruje. Ranije, kada kažem ranije, mislim i na pre 50 godina, pa i na neki period pre 30 godina, vi ste imali uzore, imali ste idole. Danas ja recimo kad pričam sa studentima i upravo ih to pitam, da li imate neke uzore? Nemaju. Kažu, ja sam sam sebi uzor. Dakle, negde i oni su shvatili ili su naučeni ili su ih mediji edukovali ili nove tehnologije gde svako može da kreira YouTube kanal, može da kreira blog, može za neko relativno kratko vreme da se vine u orbitu popularnosti s razlogom ili bez. Dakle, oni više, ja mislim, ne veruju uzorima, ne veruju idolima. Ali te rečenice koje ste vi navele, koju navode mladi ljudi, ja sam sam sebi uzor, često smo mogli da čujemo upravo od tih slavnih i od tih zvezda, kada ih pitaju kako ste došli do toga da ste došli, a onda oni često kažu ja sam bio sam sebi uzor. Jeste to, ali ja duboko verujem da bi neko postao zaista, hajde ću kažem slavan, da bi neko bio značajan u svojoj oblasti, on mora da uči, mora da se razvija, mora da se oslanja na delo nekog svog prethodnika i ja verujem da je to više publicitet, to što zvezde govore, a da su svakako imali neke svoje uzore od kojih su učili kako, koji su ih oblikovali i formirali. Dobro. Ali evo sada, pada mi na pamet jedna vest koja je nedavno ovih dana, baš mogli smo da pročitamo u javnosti, a to je da je pesnik Artur Rimbaud, svojevremeno veliki avanturista, sjajan pesnik zaista,
postao odjednom slavan i da ljudi odlaze u Francusku, na njegov grob ostavljaju mu pisma i tako dalje. Marko, šta mislite, da li zaista oni ostavljaju pisma pesniku Arturu Rimbaudu? Ili je to jednostavno negde se čulo da neko obožava... Pa je postalo pomodarstvo nositi. Biće da je ovo drugo u pitanju. A ovo što je Maja rekla, ja s jedne strane se divim tom njenom antropološkom optimizmu, ali moram s druge strane da ipak stavim neke znake pitanja, jer mislio sam da neću morati, ali očigledno morat ću da ga spomenem, jer... Ako nemaju idola, onda šta su oni klinci koji su došli da gledaju baku praseta, pa su se polomili, polomili su i izloge i mogli su sami sebe da povrede i verovatno i sam baka prase bio, ako se u sebi zamislio šta je, koje su posljedice njegove popularnosti, verovatno. Ali to je sad pitanje. A jeste pametan očigledno, znači onda je verovatno morao i on samo malo da razmisli o posljedicama i da malo promeni svoj diskurs. Da, to su deca od 12-13 godina. Aha, nismo još stigli do te, to tek treba da vidimo šta dolazi. Da, odnosno ko dolazi. Da, ali ovo što vi kažete za Rimbauda, da, verovatno je reč o pomodarstvu. Ja bih se opet, još jednom bih se samo vratio na moju struku, nadam se neću previše se udaljiti, ja sam čovjek digresija. To mi je ogromna, to mi je velika mana te digresije, ali ponekad i u digresijama na marginama nekad i nastane nešto. Atila Jožef, jedan od najvećih, ne samo mađarskih, nego verovatno i možda jedini mađarski pesnik 20. veka koji se može svrstati u panteon nekih 20-ak, 30-ak najvećih evropskih pa i svetskih pesnika, je tek nakon svog samoubistva, kada su svi odjednom počeli da upiru prstom jedni u druge i da traže žrtvenog jarca, ti si kriv što se Atila Jožef ubio, ne, ti si kriv, ja sam i tako dalje. Tek je onda postao popularan. Profesori, naše kolege su izgrađivali akademske karijere na njegovom delu i tako dalje. Mislim, šta je to drugo ako nije isto neka vrsta ovakve, naravno na viši nivo podignute nekrofilije, intelektualne nekrofilije i intelektualnog lešinarstva, mnogo više nije podignuto od ove koje govorite kad je reč o ovom relativno bezazlenom pomodarstvu vezano za Rimbauda. Ja sam pomenula Mišela Ulbeka priču iz aktuelne svakodnevice. Još jedna priča iz naše aktuelne svakodnevice je tu, a to je Marina Abramović i njena predstojuća izložba u Muzeju savremene umetnosti. Kako se sve spremamo za tu izložbu? Evo, i Radio Televizija Srbije daje doprinos u, da tako kažem, u najavi je jedan dokumentarni film o Marini Abramović. I jedna velika audicija je sprovedena za reperformere, kako se to kaže, koji će imati udela u to otvaranju te izložbe. Mi smo bili na toj audiciji ili evo sad bih molila samo da pustimo jedan insert i da vidimo šta kažu ljudi koji rade sa tim ljudima i kako se oni spremaju za to. A onda bih uvela tu priču o zvezdi, još jednoj zvezdi. Dobro, dakle, ovo je samo jedan mali deo onoga što ćemo vidjeti u filmu Marini Abramović, ali svi ovi mladi ljudi koji su učestvovali u toj audiciji za reperformere, sigurno da su u nekoj ideji imali sliku Marine Abramović. Jovani, vi ste sad govorili jako lepo o toj zvezdama nekad, ali i tom nekom novom sistemu i uspostavljanju zvezde danas, koji može biti pomalo subverzivan za jedan sistem. Kom možda delu pripada Marina Abramović? Da li je ona sad već ona klasična zvezda koju smo imali, dakle, nekada? Ili ovom drugom delu možda pripada? Ili možda Marina zapravo Abramović i nije zvezda, mi smo navikli da kažemo da je zvezda, ona je samo velika umetnica. Mislim... Pa, u svakom slučaju je sigurno postala celebrity, tu nema nikakve dileme. Ona sama kaže da je druženje sa Lady Gagom je donelo upravo mladu publiku i jednu novu publiku i slično. Imala je neke izlete sa reperima, čuvenim je radila spotove, Adidas i slično. Negde je bolje, negde je loše prošla, lošije prošla, negde je bila zadovoljna, negde nije. Ali u svakom slučaju ona je na Forbesovoj listi pre dve godine bila prva
number one, dakle umetnica po uticaju, u smislu zvezda zaista ozbiljna. Tako da je, po mom sudu, ona je to jedno svetsko veliko ime i mi sad moramo prosto da naučimo, mi koji smo s njom pili kafu i tako družili se, da prosto shvatimo... Pričate sa zvezdom zapravo. Da je ona to što jeste. Dakle, da je doista velika zvezda i da svaki njen nastup zahteva određene, da tako kažemo, određenu logistiku. Eto. Određene stvari koje mi ne možemo iz te naše neposrednosti još uvek da prihvatimo. To su ogromne osiguranje. To su jako skupi radovi, to su tehnološki zahtevi da se postavi. Dakle, imate jedan kompleksan sistem koji zahteva da to tako funkcioniše, da bi uopšte to imalo tu težinu. Dakle, nije to sad da li ona razmažena zvezda ili slično, to je prosto sistem koji tako funkcioniše. Da, jer u poslednjih dana upravo u našem ovde javnom diskursu čujemo i to drugo. Ljudi su i nezadovoljni tom činjenicom da će recimo muzej biti zatvoren sve vreme. Pa prosto tehnološki mora. Vi da postavite tako ogromnu izložbu u čitav muzej sa gomilom video instalacije, to prosto traži vreme, tehnologiju i slično. To ne može se uraditi za dva dana ili vreme. Ali kakav je vaš utisak i vaša? I ovo su pitanja za sve vas. Da li naš medijski prostor, naši mediji i naša javnost u stvari priprema, sama priprema tu taj dolazak Marine Abramović na jedan dobar način ili možda je on igrao jednu kartu populizma koji Marini Abramović samo može da naškodi? Pa, pre će biti možda ovo drugo, jer ipak je ona velika umetnica, pa tek onda zvezda. Ja se slažem da ona jeste zvezda i videla sam jedan njen intervju u kojem je upravo sa ponosom govorila kako je prošla put od siromašnog umetnika do zvezde. Dakle, njoj je ova uloga u kojoj se nalazi naravno da prija, ali ona je pre svega veliki umetnik. Tako da mediji, naravno iz svojih razloga i interesa, žele možda i da približe delo Marine Abramović velikom broju ljudi, što me opet vraća na to kako recimo kada kod nas se organizuje neki književni festival toliko koliko kada dođu neki poznati pisci pa budu redovi ispred izdavačkih kuća ili prostora gde oni potpisuju knjige. I onda mi govorimo, eto, ljudi ovde vole da čitaju, čitaju kvalitetne pisce, vole kulturu ili kada recimo pozorište obznani da će biti besplatna predstava, pa bude veliki red i ljudi su onda zainteresovani za visoku kulturu, a u nekim drugim situacijama te sale nisu baš toliko pune. To je zaista jedno kompleksno pitanje i koliko mediji utiču na percepciju jednog umetnika kao što je Marina Abramović i koliko mogu da utiču na publiku da se ona zainteresuje da prihvati to delo i to ja bih volila da to bude pozitivno. Ima li šanse da delo Marine Abramović prihvati široka publika? Šta je vaš utisak, Jovane? Ja mislim da da, nema nikakvog razloga da se to ne prihvati. Naravno, pre svega zavisi kako se on prezentuje, kako se napravi, da kažem, neka logistika percepcije. I tu je ovo što ste vi malo prepomenuli, užasno je važna uloga medija, kako će se čitava stvar postaviti. I naravno, jedna serija ozbiljnih diskusija, razgovora oko toga i sa njom i ljudi koji su s njom radili. Dakle, prosto napraviti nešto što će otvoriti prostor za novu generaciju da prihvati ono što je ranije radila. Mislim da ne bi smeli da napravimo grešku koju smo napravili recimo sa Crnim talasom. Vi ste ovde imali situaciju da vam sedi Makavejev, Branko Vučičević, Želimir Žilnik, da ih niko ne zove da predaju, da prenesu mladim ljudima, što je nepojamno. Tako da mislim da bi sad iz toga trebali da naučimo kad dođe Marina, da zapravo iskoristimo da s njom i mi nešto naučimo. Svet se radikalno promenio. Posebno svetu umetnosti. I mislim da bi morali da počnemo da učimo. Mi smo sad u jednom trenutku, ne znam da ste primetili kada smo govorili o zvezdama, govorili zapravo više o zvezdama koje dolaze iz popularne kulture nego o zvezdama koje dolaze iz umetnosti. Koje zaista imaju šta da kažu. Tako je. Pitamo emisiju upravo zvezde umetnosti. Hoću reći, da li je Marina Abramović jedna od usamljenih zvezda umetnosti? Jer to što dolazi iz popularne sfere utiče i na tu visoku
Ima li šanse, Marko, da recimo delo Marine Abramović ovde prihvati široka publika? Ja volim Marinu Abramović, volim njeno delo, ali nisam stručnjak, niti za uopšte za umetnost. Ne mora. Osim za književnu, ajde. Ali mislim, i neću naravno njeno ime pogotovo da govorim, ali mislim da bi njoj se poslednjoj dopadalo to da neko u njoj vidi mesiju. Nekoga ko će sad da se spusti među nas i da kaže nešto veliko. A mislim da, nažalost, jedan dobar deo, ne samo naše, nego uopšte svetske publike, kada govorimo o ovom fenomenu, upravo to možda malo radikalizujem, možda malo banalizujem, ali zapravo to očekuje da se neko spusti, da dođe neki bard, ne znam, pesnički, ne znam u kom, ili u svojstvu i da nam nešto kaže. Da nam kaže neku veliku istinu, da nam saopšti onako mesijanski nešto. Dobro, ne znamo da li bi prihvatila bude mesija, ma da njoj ne smeta. Ne, ona ne bi, upravo to kažem da ona, da bi njoj to, da bi ona verovatno... Ali ne smeta da prihvati da bude zvezda. Zvezda da, ali to je nešto drugo. To je nešto, a šta je to drugo? To sad hoće u umetnosti. Pa ne, to je ono što je Miše, mislim da je delimično Mišel Foucault već osnovu toga postavio kada je govorio o onome što se naziva diskurzivna moć, moć diskursa, odnosno kome je ta moć data. Ali ovo što je Jovan govorio i što je Maja govorila, danas je u toj raspršenosti ta Foucaultska diskurzivna moć može na razne načine da se zadobije. Ne moraš više da se nekom centralnom informativnom komitetu ili nekome obraćaš, nego možeš na razne druge načine da dođeš do te vrste diskurzivne moći, odnosno do uticaja. I u tom smislu, naravno, da treba da uživa u tom uticaju. Ostaćemo još malo u toj priči. Vi ste rekli, ne bi trebalo da se ponovi greška koju su ponovili sa Crnim talasom i da mi, dakle, imamo Makaveva, da imamo Žilnika, da imamo velike reditelje koje niko nije zapravo percipirao kao zvezde. A koji su čak u svetu bili zvezde, to je vrlo zanimljivo. E, to je zanimljivo. E sad... Znači, oni su tamo bili zvezde, mi smo ovde prosto iz nekakvog, ne znam kog, našeg, jel te, ajde da kažem, pseudo-spontanog odnosa, to marginalizovali. A pa znate šta, mi smo imali jedan drugi sistem u to vreme. Taj svet je bio ovaj sistem koji je sad došao kod nas. Da. Bio je sistem potrošački sistem, mi smo ovde imali jedan drugi koji nije. Ali šta hoću da vas pitam, da li je Marina Abramović možda bolje nego Žilnik ili sve vreme, dobro sad je to prošlost, prepoznala mehanizme funkcionisanja potrošačkog društva, pa prosto pristala da bude zvezda da bi svoju umetnost negde proširila u neke šire okvire, a recimo Žilnik nije to učinio. Pa ne, ja mislim da se prosto radi o drugim registrima. Prvo, radi se o nekom drugom vremenu, kada su radili ti autori, kada su zaista imali, da kažem, onaj vrhunac čitav. Marina je sa ovim svojim umetnik je prisutan, jel te, sa velikom retrospektivom u Muzeju moderne umetnosti, zapravo postala ta zvezda u jakom smislu. Dolazile su zvezde da je vide, da gledaju, da učestvuju u tom performansu. To je 3 meseca i nešto trajalo, to je 150.000 ljudi posetilo, imali ste streaming sve vreme živ, jel te? Dakle, imali ste jedan događaj u jakom smislu te reči koji nekoga proizvodi u zvezdu. Dakle, potpuno je drugo vreme u odnosu na ljude koji su, da kažem, radili u Crnom talasu. Ali danas, izvinite samo, ali danas, recimo, vi imate ogromne retrospektive Žilnika u Muzeju moderne umetnosti, jako posećene, ili, ne znam, Makavejeva, možete naći čitave studije o njemu. Neki ljudi kao Branko Vučićević su zaboravljeni, ali koji su zaista u tom smislu jako prisutni bili na ovoj sceni, bili konstitutivni moment tog uspeha našeg. Da li to znači da je slava, recimo, i Žilnikova, i Makavejevljeva slava, koje dolaze nekako sporo, ali koji mi sada vidimo i verovatno će u budućnosti biti veća, možda trajnija u tom smislu. Baš zato što nije koristila trenutak, nego je ostavila stvar vremenu. Ja mislim da je to možda irelevantno u smislu da je mnogo važnije da ti ljudi u svojoj sredini zaista nešto urade u nekom trenutku. I mislim da je za njih taj trenutak, nažalost, propušten, ne u potpunosti, ali propušten, i da je to možda najveća opomena za našu kulturu da tako više ne bi smeli da radimo. E sad, kad dolazi neko kao što je Marina ili Ulebek ili bilo ko dođe, mi moramo zapravo im
da se otvaramo na nov način prema tome. Da li su to zvezde, da li su to samo poznati umetnici, teoretičari, sasvim je sve jedno. Čini mi se da bi morali da se otvorimo za neko novo učenje kako se svet promenio. Što je danas najveća opasnost za umetnika, ali zaista za umetnika? Za umetnost, pa konkretno i Marina Abramović, ali za umetnost drugih autentičnih umetnika? Da li možda ta želja ili to pristajanje na taj status zvezde može biti neki mač sa dve oštrice? Evo, Majo, pa... Pa, naravno. Naravno da uvek može biti mač sa dve oštrice. Sve zavisi kako osoba zna da vodi svoju karijeru. Ja mislim da Marina Abramović to odlično radi i ona je samo u jednom od dokumentarnih filmova koji je bio posvećen njoj upravo govorila o marketingu koji je njoj veoma važan i ona čak i ima saradnike koji se bave njenim društvenim mrežama i vrlo posvećuje pažnje i tome. Tako da, da li može da bude nekako to i pogrešno urađeno? Naravno da može. Ako previše preuzimaju taktike zvezda popularne kulture i ako njihovo delo bude u drugom planu, onda mislim da to može da bude negativno. Dogodi delo u prvom planu, njihova umetnost, njihovo stvaralaštvo, a taj status zvezde ipak kao neki oreol koji ih krasi, to mislim da je u redu. A isto i da odgovorim na ovo pitanje koje je zapravo centralno postojali zvezde u kulturi, ja verujem da postoje i da su postojali u umetnosti, da su postojali i ranije. Za mene je Nurejev bio zvezda, recimo, u svom vremenu. Pa toliko se priča o Salvadoru Daliju kao zvezdi, kao nekome koji isto umeo da koristi i marketinške neke taktike, promociju i tako dalje. Danas imamo Banksija, čiji se identitet ne zna. I on je zvezda. Pa sada krenemo recimo i u klasičnoj muzici. I Nigel Kennedy, violinista, pa bio je zvezda, recimo. Možda i danas još uvijek, pa Zubin Mehta, na svoj način. Dakle, s tim što zvezde u umetnosti ne primenjuju baš identične taktike kao oni u popularnoj kulturi. Ne rade to na isti način. Čak i u filozofiji, recimo, koja nisam ni filozof, ali Žižeka imamo, koji ima jedan specifičan PR, mora se priznati. On je verovatno to sam razradio. Garantujem, naravno, ne sporeći apsolutno veličinu njegovog dela i značaj njegovih misli i predavanja, ali mislim da njegov taj deo nastupa je apsolutno osmišljen i to je nešto, opet se vraćamo na ruski formalizam. To je ono običavanje, klasično. On, kada bi, ja garantujem da kada bi on govorio normalnim, relativno normalnim engleskim jezikom, bez tog, čak i ne slovenačkog, nego nekog, ne znam kakvog naglaska, i kada ne bi radio to, proverio sam, to je nešto što je vrlo, naravno, nekulturno usekljivanje, to retko ko danas koristi, to njegovo ušmrkivanje, usekljivanje, što je dozvoljeno Žižeku nije dozvoljeno, Jupiteru nije dozvoljeno Volu, ali to je zaista malo onako, ili ne znam, te njegove majice i šta ja znam, ne moramo mi svi da budemo obučeni kao političari u kravatama, ja protestujem protiv toga, ali ne možemo ni kao Žižeku, ne znam, majicama Che Guevare i ne znam šta. Tako da ono što on može da radi ili što on misli da je njemu dozvoljeno i što njemu stvara izuzetnu medijsku isto auru, sad da li je to opravdano ili nije, ja mislim da bi i bez toga ljudi njega slušali, onaj ko stvarno hoće da ga sluša. To što, verovatno, on ide malo na to. Ali to je i kod drugih filozofa tako, koji, pa tako je i sa Jordanom Petersonom. Pa kad taj Jordan Peterson, koji po meni, ja se ništa ne slažem s njim, on je jedan desničarski filozof, par excellence, koji zapravo krije svoje rasističke stavove iza nekih tako skandaloznih mačističkih izjava i tako dalje. Ali on kad ne bi izazivao tu vrstu skandala i pažnje sa svojim publikom, kad ne bi provocirao tako publiku, nego kad bi govorio jednim smirenim akademskim žargonom, verovatno ga niko živi ne bi zarezivao. Je li, znači, ta pozicija zvezde neki tajni ključ koji otvara vrata da možemo mnogo toga što ne bismo mogli? I koliko zapravo tu leži opasnost za manipulaciju i vrednostima i umetnošću? Pa, ovo što ste vi malo prepostavili pitanje, naime, to je onaj, da kažem, mali lakanovski problem. Zvezda koja poveruje da je zvezda je luda, kralj koji poveruje da je kralj je lud, onaj ko poveruje u svoj simbolički mandat, koji je naravno vrlo promenjiv, zavisi od čitavog niza okolnosti, taj ima ozbiljan problem.
Tako mi se čini da u stvari i zvezde moraju da imaju nekakav otklon od toga u šta ih proizvode, ne bi li opstali u stvari ili da kažem ostali normalni. Jel te? U suprotnom, može se dogoditi da neko zaista poveruje da može da radi šta hoće i može se dogoditi da zaista ono što govori izgubi ili što neki radi. Čak, izvinjam se što vas prekidam, neki psiholozi su, ne znam sad tačno ko, ali neko je čak i utvrdio da može doći do određena, ono, vraćam se na ono Kucijev citat, da zaista može doći do određenih promjena, hemijskih promjena u mozgu ako ste slavni. Dakle, postoje ljudi koji su osjetljivi na to upravo to. Dakle, plašim se da, opet vaš antropološki optimizam je divan, ali plašim se da mnogo ljudi nije imuno na to i da će kod mnogih ljudi ni za sebe ne bi garantovao, iako ja šmrc nikad neću biti tako slavan, ali mislim da kod mnogih ljudi bi to izaziva bukvalno hemijske promjene u mozgu i neku vrstu, pa ne psihoze, ali neku vrstu verovatno neuroze koja gde oni, što bi klinci rekli, utripuju da su, da su zaista zvezde. I potpuno se slažem s ovim što kažem. Znači to da je ovo naše vreme tako otvoreno za slavne i vreme koje promoviše slavne i koje čini tu želju za slavom vidljivom, zapravo i vreme koje je velika opasnost za umetnost. Delimično, Jovan je odgovorio u stvari da mi treba se pripremimo za jedno potpuno novo repozicioniranje svega, ali da li smo mi dakle danas više u opasnosti kada govorimo o zvezdama ili suprotno? Evo da zaključimo za... Pa, mislim da moramo prvo postaviti pitanje kakva je danas umetnost, šta je njeno i kad ona proizvodi te zvezde koje proizvodi ili sistem ih proizvodi. Meni se čini da danas umetnost je upravo ta koja treba postaviti neka pitanja koja su možda neprijatna, koja ne želimo da čujemo i što je vrlo važno, za koja možda nismo još spremni da ih čujemo. U tom smislu su jako korisne zvezde koje možda mogu to da izgovore na neki način na koji bismo mi bili prosto, ajde da kažem, lagano se pripremali za to. Zašto? Pa mi ulazimo u neko posthumano doba, ulazimo u neki novi odnos ljudi i sveta i mašina i mi moramo se i postaviti neka fundamentalna pitanja. Pod uslovom da su status zvezde ti ljudi kojima je dozvoljeno to da izgovaraju osvojili na osnovu zaista svoje velike umetnosti i kvaliteta. Naravno. Majo, da li je vaša procena optimiste ili pesimiste? Pa slično. Ja ću samo navesti jedno istraživanje britansko od pre jedno 10 godina, ali mislim da je sad još taj procenat dece koji žele da postanu slavni mnogo veći. Kada je postavljeno pitanje deci od 6 godina šta žele da budu kad porastu, pa nisu navodili neke profesije, nego da žele da postanu slavni. Druga, nisu rekli umetnik, nego samo slavni. I to vidimo da danas je želja i dece i tinejdžera i odraslih, tako da vidjet ćemo kakav svet nam stiže. Marko, kako je bolje umetnosti sa slavom ili bez slave? Ostavite me na miru, neću biti slavan, ali ću se baviti svojom umetnošću ili želim da budem slavan? Ne znam, ko normalan želi da bude slavan u tom smislu da ga papadaci, ne papadaci, to su ove bubice, nego ovi paparaci, da ga paparaci, da ga jure i šta znam, u tom smislu naravno nikad, mislim da niko normalan ne želi, ali da ima određen, da bude priznat kao umetnik, da ne bude prećutan, u tom smislu da. U tom smislu treba da bude i ne treba da bude prećutan nijedan dobar umetnik i treba se boriti da nijedan i on sam za sebe, ali i kritika i uopšte, kako bi jedan moj kolega, pisac, rekao, Igor Marović, interpretativna zajednica, da ga citiram, dakle, interpretativna zajednica treba se potrudi da stvari stavi na svoje mesto i da određeni umetnik zaista koji je zaslužan, ne u ovom smislu nacionalnih penzija zaslužan, nego zaslužan svojim delom da ne bude prećutan. Da ne prođe kao Pessoa, da ne prođe kao Atilo Jožef. Da ne prođe, recimo, ni kao Imre Kertész, koji je mnogo pre Nobelove nagrade, kao već relativno etablirani pisac u Mađarskoj, i da time možda i zaključim, toliko vremena provodio plivajući na bazenu, da je to čak i napisao negde kad ga jedan komšija pitao, jeste vi plivački trener? Ne, ja sam kao pisac. Dobro, hvala vam najlepše. Mi nam ostaje da vidimo dakle da li će umetnost ide isključivo putem slave ili će ići putem zaista nekih velikih dostignuća, a samo posredstvom slave će ta dostignuća uspeti da prenese svima nama. Hvala. Hvala. Hvala vam.